Drage dame i gospodo, dobrodošli na naš jednu Night of the Miracles, jel tako? Počinjemo sa malo vatrenog šova za vas večeras. Latica ovde i njene vatrene sveće. Ajte, dorite jedan upaljač ovde i možemo da započnemo sa jednim aplauzom. Koliko ljudi imamo u publici? Imamo mnogo ljudi, ali većina drži telefone. Iz vertikalne distribucije managementa, je li tako? Započeli smo sa malo akrovatre, je li tako? A sada nastavljamo sa još jednim malo većim vatrenim iznenađenjem. Tako da, Night of the Miracles 2016. Ubrzavamo tempo. Yeah.
veliki aplauz za naš fantastični bateri du Milomena i Marka Halsa ovde. A sada krećemo, ubrzavamo ritam još jedan put i za Miracle Night 2016. Palimo nebo sa vama.